I ja kažem da jedno jajce žumance ko što je Mile Uleme koji nije uopšte Legin Strikic, niti Ujo. On čovek ima isto prezime i Stare Pazove, Matora Drtina, dobar čovek, Meraklija, hrabar čovek, Kurčevi čovek, ali on za mene da kaže da sam lažao. Kad si ti mene u Lemeku video da sam ja bio na ratištu? Nisi. Pa kako možeš da kaže da sam lažao? Kaže, Kristijan, mnogo dobar čovek, ovo ono, ja ispade cirkuzan, deca trče za mnom.